Odavno se nismo bavili skupštinom i svim onim čarobnim bićima koja nastanjuju to velelepno zdanje. I zato smo rešili da večeras malo zavirimo na nedavno održanu sednicu i nikada nećete pogoditi šta je na dnevnom redu. Dobro, neko će reći, pa koga zabole? Pa nas zabole, jer smo to morali da gledamo. A i vas će sad, evo. I kao i uvek, kolega Mrdić je dobar čovek i trudi se da se kontroliše kada govori o, ja kažem, ološu kao što je Dragan Đilas. Treba se snimi ne film Gradonačelnik, jer je to nagrada za tu bitangu, nego serija Kradonačelnik. I to da ima, pogodit ćete 619 epizoda, taman onoliko koliko je miliona pokrao od građana Republike Srbije. Ne znam ni kako ime da mu spomenem. Profesor, on to mnogo bolje od mene govori. On ga zove... Đilas, kako biše ga zovete? Mafija, e. Ja sam analizirao lik Dragana Đilasa. Verujte, meni njegov lik, kako bi narod rekao i faca, ne izgleda za normalnog čoveka. Dobro, nenormalan, ološ, mafija, sve to i ranije bilo na redovnom repertuaru Skupštine. Jedino što se poslanik Srba koliko toliko isimao da osmisli seriju, pa jeste Kradonačelnik sa 619 epizoda zbog... On je doduše išao na varijantu za svaki ukradeni milion po epizoda, jer baš bi suludo zvučalo da serija ima 619 miliona epizoda za svaki ukradeni evro po epizoda. To bi bilo glupo. A ovako baš nije. Bravo Srbo, ovo će vas preporučiti kod glavnog. Neko to od gore vidi sve i piše plus. Ali da ne bude da su se poslanici bavili samo jednim čovekom, oni su pričali o još jednom čoveku i o njegovoj porodici, koju stalno neko napada. Je li opet to? Pa čekaj, je li mora? Ma ne verujem. I kao rezultat ćutanja institucija, mi imamo četvorogodišnju hajku i dehumanizaciju uperenu protiv porodice predsednika Aleksandra Vučića. I pri tome, jedina njihova krivica je to što postoje i što nisu po volji Đilasovskoj opoziciji i njihovim jakim medijima. Taj mafijaški konglomerat na čelu sa Draganom Đilasom i njegovim zajapurenim megafonima, Marinikom, Vukom, Lutovcem, napadaju kao zveri, željni krvi na ulicama, osokoljeni svojim saveznicima, Aljbinom Kurtijem i Vjosom Osmani, porodicu predsednika Aleksandra Vučića. Pa postavlja se logično pitanje, da li je Aleksandar Vučić građanin ove zemlje? Da li je njegova porodica, da li je njegov brat Andrej, otac Anđelko, mama Angelina? Da li su njegova deca građani ove zemlje? Cela njegova familija. Kada njih neko uvredi, nikom ništa. Diraju moju mamu. Pa čekajte, ljudi. Pa zar nije dovoljno da jedan od vas, evo, izaberite pre zasedanja kamen, papir, maka, ze, ili, ne znam, bakarec, Srba, kebara, kaže sve što treba o napadu na porodicu. Neko drugi ispriča o 619 miliona i onda se lepo raspravlja o aktuelnim životnim temama. Imate ceo radni dan za neke bitne stvari za koje vas plaćamo. Pa kako vam nije glupo i zbog te same porodice predsednika? Eto, kaže neki prijatelj ili rođak porodice Vučić. Ej, porodico, juče sam gledao, pomenuše vas u Skupštini. Porodica kaže, jel, mene? Pa kome pomenuo? Pa, svi. Aha, a gde da vratim ono na SBB-u u kom minutu? Svakom. A inače, na dnevnom redu, ako je to uopšte bitno, bio je predlog zakona o zaštitniku građana. Kada je u pitanju bivši zaštitnik građana Saša Janković, u narodu znani, a i nama poslanicima, kao Sale Prangija, on je svesno kršio zakon o zaštitniku građana tako što je analizirao i davao svakodnevno političke ocene o političkoj situaciji u Srbiji. Jel postoji neki građanin Srbije kome je Saša Janković pomogao? S obzirom da sam ja završio fakultet političkih nauka i na jednom od predavanja Saša Janković je bio gost dok je još bio ombudsman i Saša Janković se nama hvalio kako je svojevremeno na nekoj međunarodnoj konferenciji podržao jednog kineskog disidenta, iako je stav države tada u tom trenutku bio da on to ne čini, jer mi baštinimo odlične odnose sa Narodnom Republikom Kinom. Čekajte bre, kakav sad Saša Janković? Šta, ostavili vam u sakovu govor iz 2017.
Gospodin Kebara tad nije bio ni rođen. Ili je bio bebera. Pa nije Janković sada kandidat opozicije. Pominje se da će to možda biti Ponoš, Zdravko Ponoš. Ajde, šta mislite o njemu? U stvari, šta su vam rekli da treba da mislite o njemu? Kao i ovaj jedinstveni slučaj jurišnika Zdravka Ponoša, bivšeg načelnika generalštaba, fariseja po opredeljenju, koji je vođen isključivo ličnim i partijskim interesima, svojstveno njegovim gazdama, pogazio svetu zakletvu da će braniti Ustav i građane Srbije, pa sada kleči pred oltarima stranih ambasada. Znači, pogazio je, ispuje farisej, klečio je pred portalima stranih ambasada, vodili su ga strani partijski ove interesi, a neko nas, neko bežanje u taj neki zdrav razum, u teretanu, okrenuto, znači, tom boljitku, reformatiku, a ne tom fartistajstvo i jurišništvo, brate. Inače, za Ponoša, kao što ste rekli, i gospodin Marijan Rističević, koji je primer uništavanja vojske neke države i smanjenja njenih odbrambenih kapaciteta i kapaciteta da pruži bezbednost građana. Želeo bih da kažem i da prokomentarišem izjavu Zdravka Ponoša od pre nekoliko dana. Radi se o čoveku koji je za njegovo vreme, dok je bio na toj funkciji, ništa nije uradio za našu vojsku. To je svakako Zdravko Ponoš, koji je kao načelnik generalštaba Vojske Srbije uništio Vojsku Srbije i Vojska Srbije u svojoj novijoj istoriji najslabija bila kada je Zdravko Ponoš bio na čelu Vojske. Govorim o Zdravku Ponošu. Ja mislim da je to bio najgori načelnik generalštaba u modernoj istoriji srpske vojske. A, bravo, bravo. Dakle, čim mediji objave trač da se neko, bilo ko, pominje kao mogući kandidat za predsjednika, u Skupštini se momentalno pali lampica sa tim imenom, Bakarec donosi vudu lutkicu sa njegovim likom, na Viber grupu parlament stiže nekoliko upotrebljivih teza, a na poslanicima je da već po sopstvenoj inspiraciji dodaju optužbe, začine uvredama i preventivno oblate. Pa znate šta? Ako to tako funkcioniše, priča se po gradu, poznavaoci prilika tvrde da će opozicija kao zajedničkog kandidata da istakne, ma ne kakav Ponoš, nego vanstranačku ličnost bivšeg muža Goce Tržan. Prepoznat kao ličnost bez mrlje i čovek oko koga svi mogu da se okupe. Njega da spremite za sledeće zasedanje. I gledaš sledeće nedelje Skupštinu. Zna narod da hoće da se vrate na vlast samo da bi opet mogli da kradu oni bivši muž Goce Tržan. Da su nešto valjali, oni ne bi bili bivši muž Goce Tržan. Sve su nam fabrike uništili oni bivši muž Goce Tržan. Pa je li ima bre neko da nas zaštiti od bivšeg muža? Ne, od Ponoša. Ne, ne, od Sale Prangije. Ne, sve jedno. Dakle, predsednik Vučić gradi Srbiju, štiti Srbiju, vakciniše Srbiju, leči Srbiju, leči prošlost u sadašnjosti, radi budućnosti, živela Srbija. Hvala vam. I ne samo to, on takođe i masira Srbiju, radi akupunkturu, šijacu anti-aging, depilira Srbiju, cedi mitisere, uklanja saboreju i perut, sanira čukljeve, otklanja išijas i spondilozu Srbije i moj muž više ne hrče. Živela Srbija! I ako pozovete u narednih pola sata, dobijete i paročistač. Pozovite odmah, ne budite farisej, brate.